Mi smo sa predsednikom Makronom razgovarali o svim važnim političkim pitanjima. Govorili smo i o miru u Evropi. Mene nije sramota, za razliku od većine drugih ljudi, da otvoreno i iskreno govorim sa predsednikom Makronom. I on je jedan od ljudi koji je u stanju da čuje i drugačije mišljenje i koji želi da čuje mišljenje svojih sagovornika. Ja mislim da nam je važno da do mira dođemo što pre, iako znam da je reč mir gotovo zabranjena u mnogim zemljama danas u svetu. Ja sam tu govorio o poziciji Srbije. Takođe sam izrazio želju da situacija u regionu ovde kod nas, Zapadnog Balkana, bude potpuno stabilna, da bude potpuno sigurna i verujem da ćemo i po tom pitanju imati značajnu i veliku podršku Francuske. Što se tiče EXPA i 2027. u Srbiji, mi smo razgovarali, imat ćemo veliku podršku Francuske, kao što ste videli, i od njihovih finansijskih institucija, i od Razvojne banke Francuske, AFD, i na sve načine, i oko razvoja veštačke inteligenciju našoj zemlji i oko razvoja kompletnog IT sektora. Nama je IT sektor prošle godine izvoz u okviru IT sektora preko 3,44 milijarde evra. Dakle, to je 10 i 12 puta više nego pre samo nekoliko godina. Prosto u tome jesmo uspešni, ali tu imamo i francuske i mnoge druge kompanije koje nam po tom pitanju pomažu, između ostalih i Schneider, i hvala na tome. Govorili smo o autoindustriji, govorili smo i o... Ja sam zamolio predsednika Makrona, pošto oni imaju jednu od najboljih fabrika baterija, da razgovara sa njima, da nam pomogne, da privučemo još investitora. Dakle, i govorili smo i o francuskom jeziku. Mi ćemo svakako napraviti posebne programe i o tome smo razgovarali. Ja sam obavestio predsednika Makrona i sa ambasadorom Košarom, ali i sa drugim ljudima iz francuske administracije i pod pokroviteljstvom predsednika Makrona, da francuski jezik bude mnogo, mnogo prisutniji u srpskim školama, u srpskom obrazovnom edukativnom sistemu. Dakle, od osnovne škole do univerziteta, Srbija želi da bude punopravni član frankofonske grupe, dakle, i nastavit ćemo da vredno i detaljno radimo na svim tim pitanjima. Za nas je, poštovani gospodine predsedniče, vaša poseta od izuzetnog značaja. Mi se sećamo vaše istorijske posete 2019. godine i govora koji ste održali na srpskom jeziku i tada ste, rekao bih, dirnuli u emocije srpskog naroda. Mi, Srbi, smo sa Francuzima bili i ostali tradicionalni prijatelji, tako vas doživljavamo. I vašu ulogu, gospodine predsedniče, zbog toga što ste uvek pokazivali poštovanje prema našem narodu i prema našim građanima, izuzetno cenimo. Mi nismo uvek lak sagovornik, ne govorim uvek na ovakav način sa onima koji dođu u Beograd, ja sam poznat kao težak čovek, što dobro znate, naravno, ali ja želim da vam odam priznanje i da vam se još jedan put zahvalim za tu vrstu poštovanja koju uvek iskazujete prema našoj zemlji. Naša trgovinska razmena raste, verujem da može da bude još mnogo veća od te 2 milijarde i da možemo još mnogo toga da uradimo i mislim da ćemo u tome uspeti. I hvala vam za podršku, hvala vam za pomoć, a mi ćemo dati sve od sebe da čuvajući mir i stabilnost, ali i govoreći slobodno, uvek budemo od pomoći i vama i svima drugima koji žele mir ne samo u ovom regionu, već i šire u Evropi.